Vraćamo se u studiju. Ovoga jutra naš gost, gospodin Miljan Vitomirović, novinar i publicista. Danas malo pričamo o knjizi Duša na žici. Kolega Marić je polistao, pa ne mogu da vam pokažem. Ovde kroz životnu priču bivše policajca Nikole Dimitrijevića svedočiš o miljeu iz vremena dramatičnih situacija za vreme ovih ratova, za vreme rata na Kosovu. Je ovo priča tvog oca? Pa to jeste ovaj priča. On je bio kontroverzna figura, radio u državnoj bezbednosti. Onda u jednom času je otišao na granicu, izdavao neke listove i čovjek koji je otkrio hladnjače, otkrio prevoz leševa u hladnjačama kroz Srbiju, ali je otkrivao i mnoge stvari iz vremena ratova, nešto što su drugi skriva. Tako je. To zapravo nije romansirana biografija. To je bio mog oca. To je roman. A jesu ovo elementi iz njegovog života? Jeste, i prvi deo knjige je potpuno autentični događaj iz vremena od 70. godina pa do 87. Šta je radio tvoj otac u državnoj bezbednosti? Moj otac je bio najprve operativac, kasnije kada su počeli problemi na Kosovu 80. godina, bio je poslan tamo kao i mnogi radnici službe državne bezbednosti, da bi 82. i 83. godine bio imenovan za šefa operativnog centra Sloga na Kosovu, koji nije bio pod ingerencijom pokrajinskog DBA. Čekaj, on je bio kao praktično neka srpska služba na Kosovu. Na Kosovu, tako, paralelno. Odnosno jugoslovenska, savezna služba. Čekaj, on je za savezne organe radio. Radio u to vreme za savezni DBA je postavio. On je došao u neke probleme jer se borio za istinu i praktično je proteran iz te službe države. On je praktično isteran 1987. godine posle jedne serije tekstova u Borbi tadašnjoj, koje je potpisao pod pseudonimom Oskar Klipar. To je zapravo porodično prezime i ime njegovog oca koje je on uzeo. Nije ni imao nameru to mnogo da skriva jer je bilo vrlo lako. A šta je on otkrivao u događaju? S obzirom na to da je pisao izveštaje redovno, koji nisu završavali, odnosno nije bilo nikakvih reakcija na te izveštaje. I on je došao stampa u novine, da ljudi vidi. On je to rešio da da u novine i gde je otkrio zapravo sve što se zapravo dešavalo na Kosovu, ona šta visoki funkcioneri tada Srbije nisu reagovali. Između ostalog se tada i saznalo da maltene neki visoki partijski funkcioneri tadašnjeg Kosova zapravo nikad nisu imali državljanstvo Jugoslavije i Srbije. Ne uši ima albansko državljanstvo. Tako je. I oni to objavljaju. Ali i posle izlaska iz službe državne bezbednosti, on je nastavio da piše i u novinama, on je imao i neke svoje novine, preselio se na rumunsku granicu. Šta je on tu radio? Neki su smatrali da je on na rezervnom položaju, da je obaveštajac koji kontroliše tu granicu između još Jugoslavije i Rumunije. Tad je bilo vreme rušenja Čaušeskua. Da je on imao neke misteriozne akcije u to vreme. Šta ti je o tome? U to vreme sigurno nije imao misteriozne akcije. Misteriozne akcije su bile u vreme dok je radio u službi. No, samo malo da vas ispravim, nije se on preselio na rumunsku granicu. Mi smo rodom iz Zaječara, on je tamo rođen i tamo je. On se vratio praktično u svoj kraj. On je tu uvek živeli u Zaječaru. On je samo poslom bio izmešten, ali je naša kuća bila tamo. Tako da je on jedno vreme radio u Beogradu, radio na Kosovu, ali zapravo živeo u Zaječaru. Inače, je imao običaj da kaže da policajci i novinari rade isti posao. Odnosno, je razlika samo u tome ko čita te izvešte. Da li je za rukovodioci ili za narod? Ili za narod. A on je u to vreme svašta objavljivao. Nešto što nigde nije mogao da se pročita. Nije, on je osnovao Timočku krimi reviju u kojoj je pisao potpuno slobodno, zbog toga imao i mnogo problema.
naročito posle hladnjače smo svi imali mnogo problema, ali ništa nije skrivao. Evo, do dana danas nikom nije jasno koji je taj udar, koji će tela u vreme sanacije terene, kako se to zvalo, pokupiti u hladnjače i voziti preko čitave Srbije i gurnuti u Dunav. A da će iz Dunava, kad se otvori hladnjača, početi da izlaze leševi. Ja sam siguran da bi možda došao i do toga da nije tragično primjenao 15. decembra 2002. godine pod misterioznim okolnostima. Ko je ubio tvoj otac? Pa to svakako neću reći u emisiji. Nekako sam to stavio sa strane. Ne bih želao svoj život da protraćim da tražim ubice mog oca. Jesi ovdje objasnio? Tu sam dao neke naznake i sve koje sam nekako označio sam perom i ubio. A kako je on otkrio hladnjača? Hladnjača je otkrivena još 1999. godine negdje u maju mesecu. I njega su mnogi ljudi poznavali. On je sam, samo kratka digresija, sam je raznosio svoje novine. Ne zbog toga što je to morao, nego zato što mu je to bila prilika da razgovara sa ljudima. I onda su mu oni tada rekli da se nešto dogodilo na tom putu gde je hladnjača pronađena, da je bilo mnogo policije, da se nešto dešavalo i onda je to počeo da otkriva. I tada je u maju objavio jedan tekst pod naslovom da su to možda neki Kurdi ili nešto tako. To je bio jedan probni balon da vidi šta će se dešavati. Međutim, da su neke izbeglice. Neke izbeglice. Pa su umrli, pa su u kamionu. Ali je već, oprostite, već tada je znao o čemu je reč. Ne, on je tada savršeno znao da su to mrtva tela sa kosovskog ratišta. Tako je. Da bi onda 2001. godine objavio konačnu verziju i sve što se dešavalo, dugo je razmišljao o tome da li da objavi, da li ne, bio je tada u dobrim odnosima, u prijateljskim odnosima sa ministrom tadašnjim policije Dušanom Mihajlovićem. A to je tad bila državna politika da se prikaže kako je bilo vreme Slobodana Miloševića, eto šta su oni radili. Nije to tako jednostavno, Mariću, znati sami da nije baš bila državna politika da se sve što se zemlje zakupala zakupana u Batajnici, u bazi crvenih beretki. Ali neko je očigledno hteo da ostavi dokaze koji će trajno optužiti Srbi za zločine na Kosovo. Da, ne bih rekao da je neko namerno hteo da ostavi. Ne, delo je ko da je namerno. Koji je možda radio za neke strane obaveštajne službe, da je neko pakovao krivicu za Srbiju, jer delo je nenormalno da se to tako dešava. Ja sam pre sklon mišljenju da su se u tom prevozu leševog to kada se desilo sa tom hladnjačom koja je otkrivena, posle koje je sve počelo, da se neko uspaniči. Vozač ili neko je to su znao što sam. Prošle godine i film Teret, baš o vozaču tog vozača kamiona hladnjače. I taj film je prikazan na Kanskom festivalu. I taj film je protumačen ovdje kao antisrpski film i govorilo se da samo takvi filmovi mogu da uđu na velike međunarodne festivale. I Srbi, samo takvi film. Pa ne bih komentarisao film, ali bih hteo da se vratim na ono što ste rekli kako je to otkriveno. Naime, rekao sam da se dvoumio i da je bio pod pritiskom, da bi u trenutku nešto pre izdaje. Ja sam tada i počeo da radim sa njim i potpuno sam bio upoznan sa svim. I da bi u tom trenutku kada je trebalo da izađe taj broj, da je u Zaječar došao jedan visoki oficir policije, da ne imenujemo sada, koji je u to vreme radio sa Čovićem, Čović je bio koordinator za Kosovo, i rekao je otvoreno mom ocu da to nije dobro za srpski narod da izađe, jer je on pokušavao taj tekst da proturi reviji 92, da prođe negde,
To nije prošlo, ljudi su znali šta je on napisao i rekli su mu da to nije dobro za srpski narod, da on ima decu i da pazi šta radi. Je se bojao tvoje tati? Pa on je odmah odlučio da to objavi. Dakle, toga je samo... Toga je nagnalo da on to objavi. Je se ti bojao kao sin? Pa nisam. Nisam. Koji je vaš stav bio? Da li ste ga savjetovali? Da budem iskren, nije se on mnogo savjetovao nisakim. Kasnije je... On imao svoj put. U Haškom tribunalu, tadašnji jedan šefova policije, Vasimir Rođe Đođević, on je iz tog kraja tamo. Jeste, tako je. Poznavali su. Ja sam poznavao. On je ispričao ovu priču o leševima, o hladnjačama, o zakupavanju tela u bazi Crvene beretke u Batajnici, praktično on je se i priznao. Ono što je tvoj otac napisao. Šta bih ja imao tu da dodam? A im on pretio? Ne, ne. Nije Vasilić? Ne, nije, ne, ne. Nije bio Vasilić. E sad, kako je završio tvoj otac? Ko je ubio tvoj otac? Kako je to izgledalo? To je misteriozna smrt. Znate kako, on je zvanično sleteo sa puta nakon srčanog udara. Na jedinom mestu na putu Zaječar-Knjaževac, pošto je to dolina Timoka i Ravno, znači sve drugo da se desilo mogao je samo da skrene sa puta u neku njivu da se zaustavi. To je jedino mesto bilo, jedan mostić i jedna jaruga, gde je on mogao da propadne i da pomine. Ja u početku nisam sumnjao u zvaničnu verziju, sve do toga dok nikad nisam dobio nalaz obdukcije, dok mi nisu neki lekari rekli da je prosto nemoguće da to se tako desi i dok nisu neki od meštana, prolazilo je vreme, ja sam razgovarao sa ljudima, dok neki od meštana nisu počeli da mi pričaju govore. Znate, u selima kad tuđe kuće iz drugog sela prođe, oni znaju da to nije iz njihovog sela, da su tu prolazili neki čudni ljudi, neki čudni džipovi i tako dalje. Onda sam ja počeo malo da sklapam kockice i došao do toga da njegova smrt nije bila slučajna sigurno. A ti pretio neko dok si istražio smrt? Ne, ne. Meni niko nikad nije što. Dobro, i kad si ti napisao knjigu, kakve su bile reakcije? Pa moram priznati da su reakcije bile pozitivne, pogotovo zato što je to knjiga koja nije, nisam imao nameru da to bude neko znakako književno delo. Ti opisuješ očevu priču i njegov dolazak na Kosovo, delovanje Sigurimija, delovanje te albanske obaveštajne službe. Evo ovde je i priča porodice Zemaj, to je Tahir Zemaj, koji je visoki oficir, komandant teritorijalne odbrane, koji će tragično završiti život, jer je trebalo da bude glavni svedok optužbe u Hagu protiv Ramuša Haradina. I on je ubijen, i njegov sin je ubijen. Znači, takve likvidacije su vršene u to vreme i među Albancima i među Srbima. Tako je. Tako je. To, znate kako, ja sam ponešto je on govorio... Je on tebi ovo sve govori? Ne. Ne, ja sam znao samo neke fragmente. Šta je on tebi govorio? On kao obaveštajac do kraja nije pričao, čak ni sinovima. Čekaj, ni tebi nije pričao? Tek ponešto. Dobro, a mada je on objavljivao. Objavljivao on najveće tajne. Međutim, ono što se desilo posle njegove smrti, da sam ja sređivajući njegovu biblioteku našao tri ovakve radne beležnice. To je jedna. To je jedna od njih u kojoj je uvodio dnevnik. Zapravo šta se mišljava. To je to. I tu ima... I ti si na osnovu tog dnevnika i napisao. Ja sam na osnovu toga do kraja. Aj sad pokaži gledacima da vidi. On tu su isečci iz novina. Pa tu ima sveš. Isečak iz novina, recimo, ne znam, nekakvu akciju koju su oni sprovodili, pa onda šta, kako je to kroz medije predstavljeno, pa onda s kim je imao sastanak, pa Rahman Morina, pa i tako dalje. Šta su pričali na tim sastanak? On je bio pokrajinski sekretar za unutrašnje poslove u to vreme. Tako je. Dakle, vi ste po tim beleškama, one stvari koje niste znali, koje on vama lično nije rekao, dopunili ste. I onda počeo da pišem, pošto sam ja čovjek televizije i dokumentarista, teo da napravim jedan igrano dokumentarni film, onda se to prosto sam vidio da to će prenosti. Pored ta tri dnevnika koje ste našli, je li ima nešto što ste prećutali u ovoj knjizi? Kako ne?
kako ne. Prećutao sam sve. Čekaj, pa čemu onda u knjizi? Čekaj, hoću da kažem... Čekaj, ti si znao da posjeduješ ili u dnevnicima si prošle informacije koje su opasne po život i koje su možda i prouzrokovale smrt tvog oca. I dan danas. Ali ono što sam vam na početku rekao, ja sam od toga napravio roman. Tu nema... Jer u romanu nećete mi jedno ime. Možeš da ubiješ čoveka u romanu, sve da... A šta god želi. Čekaj, ovo nisu prava imena. Nisu prava imena, da. Ni tvoj otac nema to ime, ni... Tako je. On je policajac Nikola Dimitrijević i tako dalje. Znači, nema... Ni jedno ime ja nisam otkrio. Događaji su one koje sam smatrao za zanimljivim autentični. Drugi deo knjige koji posle njegove smrti nastavlja njegov sin, odnosno je fikcija potpuno. Naravno, na osnovu nekoj obrađuje događaje 2000-ih mafiju i tako dalje, neki su događaji proživljeni, naravno. Čekaj, recimo, tvojac je bio na granici i tu su u tim švercarskim kanalima. Tu su bile razne mafijaške grupe i ti si bio u situaciji da to sve pratiš. Pa jesam, da. Da, ali znate kako, ja sam, kad sam počeo da radim na televiziji, naravno, kao mlad novinar, odmah nekako budem gurnut u hroniku. Imao sam i emisiju, to je tada bilo popularno i sve se to objavljivalo. On je objavljivao i mogu vam reći da tu nikada nije bilo problema s druge strane. Nije bilo pritisaka pretnje, nego prosto neki je fair odnos. Mi radimo kriminal, vi radite novinarski, otkrivate, ok. Policija radi svoj posao. Znate i sami, to tako ide. Tako živ ko mrtav. Tako živ ko mrtav. Ali većina tajni zapravo ostane neotkrivena i nerazjašnjena. Prošlo je toliko vremena. Toliko vremena i šta si ti umeđu vremenu saznao? U vezi sa? Sa ocem, sa njegovom smrću, sa tim šta se dešavao na Kosovu. Mnogo stvari se otkrilo umeđu vremenu. Da. Ili je možda, sad imamo situaciju da se ponovo sakriva. Pa znate kako, bolne istine nikad nisu prijatne. I strukture moći nikad... I su tražili i skaču u tribunala da on svedoči? Bilo je razgovora sa predstavnicima Haškog tribunala, međutim, on je to odbio. Nije pristao? Nije pristao. A protiv koga je trebalo da svedoči? Pa protiv tadašnjeg vrha policijskog... Ja mislim da su čak pričali o tome, to sad nisam potpuno siguran, da se pojavi kao svedok na suđenju Slobodanu Miloševiću, ali znam da je on to. Ali u to vreme su pokušali da diskredituju tvoj oca, da prikažu da to nije mnogo ozbiljno, da on to izmišlja, jer su njegova otkrića bila šokantna. I oni su pokušali da efekat toga smanje, da nije to baš tako, da... On to dodaje da... Znaš i sam kako je bilo vreme. Pa, da vam kažem, prvi pokušaj diskreditacije je bio još 87. godine. Kad izbačene službe. Gde su otprilike pakovali priču da je on radio za Mosad. Jedan put u Izrael njegov kod rođaka su iskoristili za to da to... Da je on agent Mosada, jel? Da je agent posada, da ima kontakt i sa drugim službama. Međutim, on je imao jako dobro prijatelja koji je još uvek tada bio u službi državne bezbednosti i taj je čovek njega zapravo zaštitio. I to je jedan veliki porodični prijatelj i dan danas je čovek živ. I međutim, vrlo brzo posle toga i taj čovek isteran iz službe. Da bi sve ostalo, ta diskreditacija i povodom ovog slučaja se samo nadovezivala. Bila nadogradnja onoga što je počelo tih 80. Nije slučaj Hanjaša jedino što je on otkrio. Otkrivo je razne stvari. I švercarske kanale i... Da, i privrednu korupciju u privredi. Uvedi ljudi. To je bilo i
i Bor, i Majdanpek, i svašta. Da, ceo taj kraj, da. Da, on je otkrivao šta se sve dešavalo i zato je bio na crnoj listi i zato su pokušali na bilo koji način da ga diskreditu. Pa uvek je bilo pokušaje tamo šta taj neki Jevri Zaječar. Pa dobro, pričali su i da on radi. Ne oni da švercuju, ne oni da se baje krimom, nego su pokušali da ga predstavi kao kriminalca čak, da on nešto organizuje neki šverc komerc prema Rumuniju. Pa jesu, ali on se na to nije obazirao. Prosto je takav čovjek bio pomalo prek. I svaki pritisak je njemu bio motiv da još više... Ne, nikoga nije ućutkao. On je bio još odlučniji u toj borbi. Evo, za kraj. Dakle, Duša na žici, drugi deo potpuna fikcija. Drugi deo potpuna fikcija. Zapravo, opet inspirisano nekim sadim. Dobro, a ko zna da čita između redova, to je šokantna priča koju nigde nije mogo da pročita. Meni su najbolje reakcije bile njegovih kolega, koji su mi svi posle promocija koje su... Ne, oni tačno znaju o čemu se radi. Oni tačno znaju o čemu se radi, svi su mi stisli ruku i rekli dobro si napravi. Hvala ti puno. Hvala vam. Hvala najlepše. Hvala vam.